Baš mi je drago da je toliko vas došlo. Inače, vidjet ćete, ovo što ja radim je zapravo neuronauka u pedagogiji. Jako puno novih otkrića iz medicine nema nikakvu primjenu u pedagogiji. Evo recimo otkriće pre 30 i nešto godina, čak i više. To je dodeljena Nobelova nagrada, da je prva važna velika stimulacija za razvoj mozga kontrast. I profesor Vizelj je dobio Nobelovu nagradu. A roditelji dalje, to znate sami, kupuju za žensko dete roze sobu, a za muško dete kakvu sobu kupuju? Vidite da znate još i u glas odgovarate. Jer beba mesec dana ne vidi skoro ništa. Znate šta vidi mutno? Kao kad imate naočare plus 20, tako vidi. I jako puno novih otkrića. Samo ću sad na početku da kažem, mobilni telefon, što ne mogu javno da pričam, imam ugovor na fakultetu. Pa mobilni telefon, kad ga trudna žena primakne fetusu, blokira epifizu. To je mali organ u mozgu, svi ste medicinari, skoro svi, koji učestvuju u povezivanju neurona. Trudna žena kada pogleda u telefon pre spavanja, to je plavo svetlo. Epifiza dobija signal, ona 2 sata ne može da radi, a ona mora da počne da radi kad utonemo u san, posle 45 minuta ulazimo u REM fazu i, znači, trudna žena preko placente šalje hormone, melatonin i ostale za razvoj mozga fetusa. Ali ako ona svako veče pogleda u telefon, ona svako veče daje dozu melatonina manje za razvoj mozga bebe. Zašto se to javno ne priča? Ovdje ima jako puno lekara, pa ne smemo, tužit će nas neko. Pre 12 godina u Engleskoj profesorica Susan Greenfield bila je gost u BBC emisiji i nešto je bilo oko dijabetesa kod dece. I pitali je novinari kako je to moguće da toliko dece ima dijabetes. Toga nikad nije bilo. Ima, nažalost, toga i kod nas danas. I kaže ona, i sad ona priča i između ostalog slabi imunitet. Zašto je slabi? Pa priča i rekle, manje se kreću. I pita sad novinarka, zašto se deca manje kreću? Kaže ona, po puno gledaju TV. To je bilo pre 12 godina, a danas gledaju još više. Ali šta se dogodilo? Za nekoliko dana stiže pismo u BBC redakciju neka velika fabrika igračaka. Onako lepo pismo, da su jako uživali gledajući edukativnu emisiju, čuvenu profesoricu Greenfield, da su puno naučili, ali ih interesuje na osnovu kog istraživanja povezala TV i dijabetes. I naravno ide pismo njoj, ona odgovara da on nije to istraživala, da je to zdravorazumski povezala. Zdravorazumski? Šta se dogodilo? Evo stiže tužba. Preko 1.000.000 funti. Bio sam u komitetu Svetske mense za darovite, čuli ste kako je Đorđe rekao, pa sam imao jako puno tih podataka. To mi je pričala Sylvia Herbert, predsjednica Mense Britanije. I ide tužba preko 1.000.000 funti. Šta su tužili? Pa, ako ona to izjavila u emisiji, roditelji to gledaju, to je poznata emisija. Šta su roditelji uradili? Pokazili TV. A ta fabrika je dala novu igračku, uložili su 300.000 funti u reklamu i ko će gledati reklamu ako bude TV ugašen? Koje dete će poželiti tu igračku? Pa su je tužili za uloženu reklamu i za gubitak neka očekivana dobit i kreće suđenje. Javnost je na njenoj strani, ali ne vredi, pogrešile. Šta se dogodilo? Branio najbolji tim s Oxfordu pa su se dogovorili. Neće tužiti ili mora 2 stvari da napravi. Šta mislite šta je moralo da napravi pod 1? Da ide u istu emisiju da se javno izvini roditeljima. A pod 2, ni jedan intervju za novine, radio, televiziju naredne 2 godine. Samo su je izolovali. Pa mi ne možemo neke stvari ni da pričamo zato što je neko jači, neka industrija jača, nemamo dokaz. Šta meni za telefon ovo znači? Pa ono što ja znam, to sam izučavao pinalna žlezda, imao sam sreću, u Novom Sadu sam studirao, profesor Josif Milin, to je njemu životno delo pinalna žlezda. A šta smo vidjeli? Pa pazite, plavo svetlo blokira epifizu. Ona radi kad je noć. Zato je prevodimo 3. oko, ima fotoreceptore. Nije to nikakvo oko, nego ona radi kad je noć. A šta radi? Pa baš to povezuje neurone. Jako važan organ. Znači, ja znam da u blizini telefona plavo svetlo blokira epifizu. Šta je drugi važan podatak? Pa drugi važan podatak, evo recimo istraživanje iz medicine, žene koje spavaju u sobi sa upaljenim svetlom i imaju 30% više karcinoma dojke. Kako ima veze svetlo i karcinom dojke? Pa blokira epifizu, on je važan za celularni imunitet. A biofizika nam kaže da epifiza ne razlikuje svetlo i telefon. Meni veći dokaz ne treba. Šta je ono što ne znam ja, ne znate ni vi? Pa koliko to štete nanosi detetu, fetusu? Pa ne zna niko. Zato ne može da se priča o tome.
Ali evo samo da znate da je to oblast kojom se bavim i ja bih počeo zapravo ono što je nama najvažnije u celom programu. Da učimo dete da misli, ali sa mozgom kako nama stiže dete u školu teško će da misli. Učitelji nam govore već 10 godina da je svaka nova generacija upisanih u prvi razred malo slabija u odnosu na prethodne 2 generacije. Gde su slabiji? Pažnja, koncentracija slabija. Motorički su slabiji. Opšte znanje slabije. Rečnik siromašniji. I svaka nova generacija slabija. Pa ne može s njima ni da se radi kako da razvijemo to što je prioritet funkcionalno znanje. Jer mi imamo reproduktivno znanje, to je stara Jugoslavija i Evropa, kako smo učili, pa učimo, ponavljamo dok ne naučimo. To je reproduktivno znanje i brzo se zaboravi. Ako ponovite 100 puta, onda ćemo upamtiti. A danas je prioritet drugi da se razvije funkcionalno znanje, a za to moramo da imamo zdrav mozak. Evo ovo, Amerikanci su radili zanimanja tražena poslednjih 50 godina. Vidite ovo crveno i brano, to su zanimanja koja nestaju. To su zanimanja gde nema šta da se misli. A žuto i plavo su zanimanja gde mora da se misli. Sad vidite, pa šta je prioritet za budućnost? Pa da učimo dete da misli. A kad dete počne da misli u školi ili pre škole? Pa pre škole. Znači mi moramo da počnemo da učimo dete da misli maltene čim se rodilo. Pa čim je progovorio mora da misli. A deca nam kasne, vi znate, ima tu pedijatra, kasne nam u govoru. Kasne u razvoju. A zašto? Pokušat ću malo da dotaknem i tu temu, jako mi je kratko 20 minuta, ali evo otprilike da vidite da bi pratili lakše celo predavanje. Prvi deo programa koji radim je razvoj mozga. 50% dece u srednjoj Evropi ima razvojne smetnje. Ne znam da li znate, 50% dece poremeće govora, 50% dece poremeće fine motorike, nemaju kontrolu 4. prsta. Ovo su greške roditelji, vidjet ćete kako greške utiču na razvoj korteksa. Ono što znamo sad, to su Amerikanci radili, nemamo tu opremu, da su duboke delovi velikog mozga atrofični kod naše dece. Bazalne ganglije su smanjene. To su kao antene koje primaju informacije, šalju dalje. Ako je to smanjeno, to je doživotno smanjenje kognitivne sposobnosti. Kako moguće da su bazalne ganglije smanjene? Pa nije bilo dovoljno impulsa iz korteksa. Jer naš mozak se razvija milionima godina, sad smo sve promenili za 10 godina. I tu je sad važno pitanje, pre nego što kažem Štarinsku 2, šta mislite, koliko je važna genetika, koliko je važno okruženje za razvoj inteligencije? Mi smo učili 50%, odmah da kažem nije tako. Šta mislite? Koliko je genetika važna? Pa kad bi rekli da vas neko pita koliko je genetika, koliko okruženje? 50-50 nije tačno, to sam odmah rekao. Evropska škola stare govorila 70-30, a ruska škola obrnuto 30-70. Onda sam dao drugo objašnjenje. Pa nemoguće tako. Onda se to zove zamišljeni eksperiment. Ajde ovako, zamislite, mama i tata su jako inteligentni, dobili su sina. I taj sin 5 godina živi u beloj sobi, soba je prazna. I sad, da li će taj sin posle 5 godina biti 100% kao roditelji? Pa nema šansu, će biti bar 50. Pa neće biti, hoće biti 30. Pa neće biti ni 10, to je mentalno zaostalo dete, se slažete. I koliko onda važno okruženje? Skoro, pa 100%. A genetika? Nije 10, nego isto 100. Onda me studenti pitaju kako mislite 200%, pa ne može da se meri. Genetika je važna 100%, to je potencijala, razvoj potencijala zavisi, ne kažem 100, nego skoro 100% od okruženja. I najispravnije biološki, genetika 100, okruženje 100, a ne 50-50 kako je pisalo studentima u knjigama. Danas piše da su jednako važni i genetika i okruženje i unutrašnja motivacija. Pa unutrašnja dolazi od okruženja. I ako idemo samo na 2 stvari, genetika, okruženja, ako je okruženje 100, da vas pitam, da li okruženje danas i okruženje pre 20 godina isto? Nije isto. Zašto imamo iste program u školama i vrtićima? A znate ko plaća cenu za to? Pa deca, platit će celo društvo. Pa nikad nismo imali toliko disleksije, disgrafije, diskalkule. U školi deca ne mogu da sede, ne mogu da pišu, ne mogu da računaju. Kao neka epidemija. I svaka nova generacija slabije. Da vas pitam, da li će oni postati bolje ako budemo ostavili iste metode? Znači, moramo da menjamo metode. Ali oni nama dođu u školu takvi. Ko je onda odgovoran? Pa period pre škole znači roditelji. Vidjet ćete što roditelji sve naprave. To je prvi deo programa. Drugi deo programa je vezan za učenje, to danas nećemo govoriti. Kako mozak uči? Vi imate situaciju da i dalje deca i studenti uče na pamet. To je reproduktivno. Mozak tako ne radi. Mozak koristi slike, zvuk, to su čula, ali samo zato da bi aktivirao asocijativne regije. A ove rimske 3, to je funkcionalno znanje, povezivanje informacija. Sad ću dati 2-3 pitanja, samo da vidite kako to izgleda. Evo daću pitanje, prvo za vrtić. Pitam decu 4 godine.
ispred čega stoje mama i tata, svaki dan gledaju to, više mama nego tata. Šta je? To što oni odgovore, šta mislite? Pa nije ogledalo, oni kažu TV. Ne, stoje i gledaju to je na zidu svaki dan, oni kažu TV. Onda kažem, ne, ispred TV-a sedi, ispred ovoga stoji, onda kažu tapeta. Slika na zidu. Kažem, ne, u to gledaju, obično kad se spremaju za posao, ujutro onda kažu ogledalo. Sad da vas pitam, kako može dete od 4 godine, koje zna za ogledalo, i da ga pitam što je to, on će reći ogledalo. Kako može da ne da odgovor na ovo pitanje? Zašto? Pa nikad ga nismo učili da povezuje. A cilj je da učimo dete da misli da povezuje. Kako učimo dete njegov jezik? Šta je ovo? Mikrofon. Šta je ovo? Flaša. Pitamo ga za 2 dana šta je ovo, a on kaže flaša. A mama i tata, bravo kako on zna. Pa mi ga učimo na pamet. Pa tako smo i učili, mi ne povezujemo ništa. Sad je bilo se ogledalo lako, pa kao smete se kako dete od 4 godine ne zna. Sad ću pitati pitanje za 1. razred osnovne škole. Sad, Marija rekla da ju pitam 1. red, ali neće vas pitati. Pitaću ko digne ruku. Molim vas, nemojte govoriti, ovo je test. Sami sad proveravate da li povezujete informacije ili ne povezujete. Evo pitanje. Znači, ko zna neka digne ruku? Ko misli da zna? Koju životinju možemo da ofarbamo i da nacrtamo samo jednom bojom? Vidimo svaki dan nekoliko puta kad izađemo iz kuće. I napomena, to nije životinja, zove se kao životinja, ponovit ću, nemojte govoriti, imate 10 sekundi. Koju životinju možemo da ofarbamo i da nacrtamo samo jednom bojom? Ajde da vidimo, ko misli da zna, neka digne ruku. Pa nije ni 10. Tebe neću misliti da je namešteno. Tena? Pa ne, koju životinju vidimo kad je, a pazite, zove se kao životinja, nije životinja. Pa zebra. A sve sam rekao, pazite, koju životinju možemo da ofarbamo, da nacrtamo jednom bojom. Vidimo je svaki dan kad izađemo iz kuće, rekao sam, nije životinja, zove se kao životinja. Pa jedini odgovor je zebra. Kako bi izgledalo klasično školsko pitanje? Kako se zove crno-bela životinja, liče na konja, živi u Africi? I javi se recimo Marija, učitelju kaže Marija, izvoli, kaže ona, zebra, a učitelj šta kaže? Ne, Marija, molim te odgovore kako sam vas učio. Šta će Marija ustaje, spušta ruke pored tela? Učitelju, crno-bela životinja koja liče na konja, koja živi u Africi, zove se zebra, kaže učitelj, bravo Marija, to je za 5. To je reproduktivno, sad razumete. Nema tu razmišljanja ili zna, ili ne zna šta je cilj, podučemo dete da misli. To povezivanje asocijacije je nama problem, mi to nemamo, zato što nikad nismo ni radili. A ne može dete ni da poveze asocijacije ako uče reproduktivno. Znači, to je deo predavanja koji nećete čuti, sad idemo da proverimo funkcionalno znanje i još nešto drugo da vidite. Ovo za zebru baš niste ni proslavili. To je za 1. razred. Isto pitanje za zebru za dete od 5 godina bi bilo ovako. Preko koje životinje pređe najveći broj pešaka? Oni se malo zbuni, kažu zebru. To bi vi odgovorili, to je lako. Sad ću vam, pazite, dobit ćete test pitanje. Znači, pitanje koje znate 100%, imate informaciju u glavi 100%, samo pitanje da li ćete povezati. Jer mi ne povezujemo, nisu nas učili. Evo pitanje, nije teško. Ali nemojte govoriti, nego ko misli da zna, neka digne ruku. Koje države Evrope u svom nazivu imaju neki broj? Kao što recimo Trinidad ima 3, to nije Evropa. Imamo države u Evropi u svom nazivu imaju neki broj. Ko vidi bar jednu, neka podigne ruku. To sam 2-3 osobe, izvoli. Austrija ima broj 3. Sad ću malo da vam pomognem. Ima još jedna na severu Evrope, pa to je velika pomoć. Sever Evrope ima izlaz na more i 100% svi znate za tu državu. Članica je Evropske unije. Sačekat ću 10 sekundi. Sačekajte malo, evo još jednom. Znači, sever Evrope, članica Evropske unije i 100% svi znate za tu državu. Da vidimo ko je vidio mislima, neka podigne ruku. Ovo nije ni 5. Pa Estonija. Koji broj ima Estonija? Još sam 3 puta rekao 100% znate za tu državu, ne znam kako da vam pomognem. Znači, mi ne povezujemo to što znamo, a zašto ne povezujemo? Pa nemamo aktivirane misaone procese, sve mora da bude na papiru, na stolu, mi smo naučili da bude na papiru, pa mi ne možemo mislimo operativno da radimo nešto malo kompleksnije. Znači, prvi je problem funkcionalno znanje, nemamo, treba da učimo naše dete da misli. Koji je drugi problem? Povezivanje informacije u glavi, operativnost u mislima. Sad ćemo i tu raditi drugi test. Znači, sakreću neke države u kratku rečenicu, a vi probajte da detektujete koja je to država. Evo prva, lako je. Alžir lepo izgleda, koja je tu država? To se već uči, idemo druga.
Delfin skače. Nemojte govoriti ko vidi državu neka podigne ruku. Delfin skače. Ma znam ja da je finska, ali podignite ruku da drugi mogu da misle. Znači da sam napisao delfin skače, svi bi rekli finska, zato što se vidi. Probajte u mislima. Evo treće pitanje. Molim vas, nemojte govoriti. Ko vidi, dve države ću sakriti jako velike i poznate, neka podigne ruku. Imaćete 10 sekundi. Evo slušajte. I molim vas, ne jedno, nego ko vidi dve, neka digne ruku. I nemojte govoriti nikom pored sebe, znam instinktivno, okrenite se pa kažete, nemojte. Ovo je test. Testirate sebe. Evo slušajte. I desni obraz i levi su danas crveni. Tu su dve države, nemojte govoriti, ponovit ću evo još jednom. I desni obraz i levi su danas crveni. Ma znam je da je Sudan, nemojte govoriti, ali ima i Brazil, evo za 10 sekundi niko nije digao ruku. Gde je Brazil? I desni obraz i levi ili lijevi, to je Brazil. Danas to je Sudan. Niti većih država, niti kraće rečenice. Da vas pitam, da li smo operativni u mislima, da ili ne? Pa da nismo. Pa jeste, nemamo funkcionalno znanje, nemamo operativnost u mislima, treba naše dete da spremamo za budućnost. I sad treće pitanje, da li znamo da učimo na pamet? Šta mislite? Ajde da proverimo i to. Imate ovde 10 država. Imaćete minut da ih umemorišete svih 10. Kada prođe minut, pitaću 3 osobe da odgovaraju, sisiću među vas, imam mikrofon. Ja ću da prozovem. Sad pomislite, neće valjda mene da pita. Je li tako? A sledeće pitanje, kud smo mi dolazili na ovo predavanje, šta je ovo? I treće pitanje, šta ću ako me prozove? Ali to decu u školi osjete svaki dan, šta ću ako me prozove? Šta se dešava? Kreće lupanje srca, kreće znojenje dlanova. Kreću da lupa i arterije na vratu, karotide, pulse, znači preko 100, 110, a dete sedi čeka učiteljicu. To je akutni stres. A šta je mozak? Sad to da vas pitam, razmislite, koja je glavna funkcija mozga? To je, bubrezi čiste krv, srce pumpa krva. Šta je mozak? Organ za? Nije za razmišljanje, to je subfunkcija. Šta piše u knjigama? Za održavanje homeostaze, pa tek to nije, to je subfunkcija. Znači, glavna funkcija mozga je preživljavanje. Pa sve on to radi da bi preživeli. I kada kreće lupanje srca, zvonje dlanu, to je akutni stres. Posvesno mozak dobija poruku kako? Kako ono šalje poruku u mozak? Pa beži, spašavaj se. Gde dete da beži? Gde da beže deca? Pa mala deca, već sa velika deca. Pa i škole. Da vi ne bi bežali sa mog predavanja. Šalio sam se, neću vas pitati, pitaću samo prvi red, samo njih ću pitati. Ali pazite, koje je olakšanje kod vas? Šta nas briga za njih, je li tako? Pa pola njih je ovako selo, pogledajte, sad nema foto. Znači, ove instinktivne reakcije, vidite kako su seli. Neću pitati ni vas, šalio sam se. Hoću da vas podsjetim kako je u školi, pa to naša deca dožive svaki dan. Neću pitati nikog. Ali evo, pitaću samo onoga ko podigne ruku, ali pošteno. Znači, molim vas, dajte sve od sebe, umemorišite svih 10 po redosledu. Nije teško, znate sve te države, evo vreme počinje sad. Molim vas, učite u sebi. Malo sam skratio vreme da ne bi gubili na... Sad ovako, provjerite u glavi ko zna svih 10 neka podigne ruku. Je li ovo teško učenje? Pa jako teško. A gledajte sad naše metode učenja. Otvaramo rezervne regije mozga. Koje su to? Pa asocijativne. Mi ih učimo u medicini kao asocijativne. A koja je funkcija tih regija? Pa da pamte, da povezuju, da daju kreativnost. Kako ih aktiviram? Pa ne tako što učimo napamet, nego drugačije. Evo naša metoda, pitanje Van Gogh je broj 43. Pazite, niko ne zna. Ali meni nije odgovor ni važan da vidim koje ćete mi sad dati ideje, šta je to 43 važno za njegov život, imate u svim enciklopedijama. Ajde, podignite ruku, pa ako imate ideju, i onako niko ne zna, slobodno recite. Ako neko zna od ranije, neka ne pomaže drugima. Idemo? Pa vidite kako odmah povezala, jako je kratko, živo samo 43 godine, bravo, ali nije to. Živo je 37. Uradio je 43 slike, one su jako skupe, uradio je jako malo slikalo, uradio je preko 2000 slika. Ali je prodao jako malo, koliko je prodao? Ne 43, bilo bi lako, prodao je samo jedno, evo je. Crveni vinogradi. Čak i nije prodao slike, kupio brat Teo, to je mlađi brat, da mu pomogne. Zašto niko nije htio da kupi njegove slike?
I još je teo sliku poklonio nekoj ženi, ona prodala ruskom grofu, završila je kod ruskog grofa. Ali zašto je prodao samo jednu? Gledajte njegove slike. Drugi slikari su govorili da je on lud, on je video fluide, vi danas dobijete ovo na kompjuteru, on je to video, to je paranormalna sposobnost, on je video fluide, za njega sunce, nije kao za nas, gledajte ovo, celo nebo je sunce. Pa ako su slikari drugi vidjeli te slike, šta su rekli da je on? Pa još nešto sam sebi je napravio, šta je napravio sam sebi? Oce kuvo, koliko ima godina kad je to uradio? Pa ne 43 kad je živo 37. Sa 35. Ali gledajte, vi se smete, zamislite, sad ću Mariju, pošto Mariju znam, da je Marija rekla da ocu kuvo sa 43. Ja bih rekao, bravo Marija, ali živo 37 i dobijam smeh. A šta bi rekao učitelj pre 30 godina? Marija, kakve to glupost? Ustani, molim te svi da te vide. Mislim, sedite. Znate, kad će podići ruku, u životu se neće javiti. Presečene, znači, gubitak samopouzdanja, te blokade, upamtite, idu iz ranog detinjstva. Što sam rekao, ma super, ali nije to. A šta je 43? I gledajte sad, kad je oco kuvo poslali sliku svom bratu, ovaj autoportret je poslao bratu, to je mlađi brat Teo, da ga kazni. Zašto je oco kuvo? Znate to? Ne, on je bio pijan, ali je živo sa Paul Gauguinom. I taj dan, to su biografi posle našli, dobio je pismo od brata. A brat mu javlja da se ženi. I onda Van Gogh bio očen, ko će njemu da se brine ako se Teo bude oženio? I onda otišao, napio se i oce kuvo, za 3 dana napravio autoportret i poslao bratu. Vidite da nije baš bio. A živo je sa Paul Gauguinom. I šta je 43? I namjerno sam dao ovu sliku da vam malo pomognem. Znači, ovo ste dobili kao pomoć. Evo. Kao što sam rekao, 100% znate zonu država, pa bila Estonija, zato sam ovo namerno pokazao da vam pomognem. Kako? Pa recite. Pa ne, živo 37. A gledajte sad, vi ste u njemu naučili sve, a gledajte sad kako ide to lako. Koliko godina je živo Van Gogh? 37. Kad je oco kuvo? Koji je ovo ocekao, desno ili levo? Desno. Kako se zvao brat njegov? Koliko slike je napravio Van Gogh? 2000. Koliko je prodao? Kako se zove ta jedna? Kod koga je slike završila? Pa sve znate o njemu, niste ni učili. A ko zna 10 država da mi ponovi? Pa vi razumete, mozak radi potpuno drugačije. Pa gde još ima učenja napamet, moramo da spremamo dete za budućnost, ali neće moći ni da uči, jer nam u školu dolazi sa razvojnim smetnjama. I 43 je broj autoportreta, eto da vam pomognem. I namjerno sam dao autoportret da vam pomognem, ne znam kako da vam pomognem. Idemo dalje. Šta je posljedica učenja napamet? Pa ovo je famozni PISA test. Evo, ovo je Srednja Evropa, Srbija, Hrvatska, ex-Jugoslavija, mi smo plavo, a narandža su najbolje države Evrope, tu se meri funkcionalno znanje. A gledajte ovo zeleno, to je Istočna Azija. Ovo su 10 od 15 godina. Ko će dominirati u svetu za 20 godina? Pa Istočna Azija. Gde smo mi? Pa nas nema nigde. Ovo su 10 od 15 godina. To je funkcionalno znanje. A šta je drugi problem? Pa što nam je svaka generacija od 6-7 godina, nova generacija u prvom razredu, malo slabija, slabija i slabija. Kad spojimo ta dva trenda, možemo li stići najbolje? Pa više ne možemo. Šta nam preti? Pa nestajanje. To se uči na geopolitici. Znači mi moramo shvatiti obrazovanje, stup društva, obrazovanje će zavisiti od mozga naše dece. I sad dolazimo, poslu Evropa, pa ste lek metilfenida tada kada je potrošnja leka kako rastu u Velikoj Britaniji, to je do 2006. A imam je do 2015. ovako raste. Pošto smo počeli deci da dajemo lek da nas slušaju u školi. I sad dolazimo do razvoja mozga. Ono što je Evropa utvrdila, OECD veliko istraživanje, da je najvažniji period za formiranje inteligencije od rođenja do 7. godine, zapravo od 1. do 4. To je najvažniji period. A ta rana stimulacija se ne radi da ne bi mučili dete. Pa nije to mučenje kad je usput, kad je igra. Ali u tom periodu roditelji su najodgovorniji i oni prave jako velike greške. Ovaj eksperiment uradila je profesorica Marian Damon u Kaliforniji, pre 15 godina utvrdila je da inteligencija zavisi od broja ovih veza, sinapsi. Ovo su neuroni, genetski 200 grupe životinja. Ovi imaju vodu i hranu, ovi imaju lavirinte, moraju da misle. Samo zato što su morali da misle, inteligencija je 50% veća i broj veza u mozgu je mnogo veći. To je već jasno, znači to je okruženje. Okruženje je važno 100%. I šta roditelji rade u tom okruženju? Sad ćemo to da vidimo. Samo ću taksativno, pošto je već prošlo vreme predviđeno 20 minuta, da to vidite. Prva greška roditelja sobe, to sam spomenuo. Druga greška.
Znači, mora beba da ima kontrast, jer roza soma, stavite kontraste ne na 3 metra, nego tu na 20 cm, to jedino i vidi. Ovo naravno neću predavati, ovo sam ja uradio kao matematički model kore velikog mozga, da vidite koje su regije najveće. Vid, prsti, govor, sluh, dodir hrane u ustima, stopala, ovo malo su leđa, ove velike regije bele zovu asocijativne. One su znači najvažnije, tu inteligencija. I kako se sad sve to oštećuje? Pa je to ova greška, fiksiranje glave. To mama kad uradi, to se zove instinkt. I kad ima prvu bebu, nosi ovako, a kad ima drugu bebu, malo je slobodnija, kad ima treću, i ne nosi. Nema kad. A kad tata ovako nosi bebu? Nije nikad, nego samo kad mama gleda. Mama uči tatu kako se nosi bebu, onda vidite, jadan taj tata ovako nosi bebu, kao transport pacijenta, fiksira glavu, ne pomere se levo, desno ni 2 mm. Ko je rekao tako da nosite bebu, kažu oni, pedijatar. Nije tačno, pedijatar je rekao, držite glavu, a ne fiksirajte. Ogromna je razlika. Bolje reći, mamama, pridržavajte glavu. Jer ako kažemo držite, oni je fiksiraju i beba ne pomera glavu, neće doći do povezivanja ramena, znači regija ramena, vrat i glava, zostaje jedan primitivni refleks. Neće moći u školi da piše, imaće disgrafiju. Pa kako, zašto fiksiramo glavu? Eto, uplašeni da ne znam šta bi se desilo. Sljedeća greška, ne damo detetu da se, pazite, mala beba od 3-4 mjeseca vrti se 100 puta na podu, ne, nego mi kupimo specijalne ležaljke. Još kad mi je poslao rođak, pitam ja njega, postoje deda, pa mi šalje slike, Gorane, šta je ovo? Kaže on, relaksator. A pitamo čega se beba relaksira. Kaže, nije to za bebu, to je za mamu. Ali beba koja se ne vrti neće povezati i kukove, leđa, vrati glavu, neće moći u školi da sedi, imaće noćno mokrenje. Znači mi moramo da shvatimo svaka greška će osjetiti neku posljedicu, neće razviti neki deo korteksa. Jer korteks se razvija u pokretu. To je zakon biologije. Živa bića koje se ne kreću, to su biljke, nemaju neurone, ali tako? A živa bića koje se kreću imaju neurone. Ko ima najsloženiji nervni sistem? Pa čovek. Po toj analogiji šta smo mi? Pa živa bića za kretanje. Jer sazrevanje mozga i nerava ide od glave do pete. To je mielinizacija. Koji su prvi pokreti? Oči levo, desno, mi kupili rozu sobu. Koji je drugi pokret? Glava levo, desno, fiksiramo glavu. Koji je treći pokret? Telo levo, desno, kupili relaksator. Pa roditelji ne dozvoljavaju razvoj mozga deteta. I evo sad još da završim partije grešaka, ne damo detetu da puzi. Ne damo tati da se igra sa detetom. Kao da mu ne ispadne beba. Ne može ovo kad je beba mala, nego kad imaju jaka ramena, vrati glavu. To dete voli. Ovo je dete 2-3 godine. Ko ne da tati ovo da radi? Zašto? Pa uplašene, to je instinkt i onda mama slaže tatu da to ne smije ili ne znam šta. Onda sam rekao mamama, pustite tatu da se igra sa bebom, nisam čuo da nekom tati ispala beba i kaže učiteljica pre par godina u Čačku, doktore, samo malo, pitam šta je bilo. Moj muž, nisam ni ja čula da je nekom ispala beba, ali moj muž se jedno malo više zaigrao, pa je beba udarila u plafon. Ali ju uhvatio, nije mu ispala. I tada sam rekao, nije posao mame da zabrani tati da se igra sa bebom, nego da pripazi da se tata ne zaigra. Evo to ova slika, pazite, mama u parku, enoga tatu u parku. Mama uz zovrtu, enoga tatu uz zovrtu. Pa kad će to mama to da napravi? Pa nijedna, ali evo tata hoće. Ne bojte se, neće on ništa loše uraditi sa detetom. Evo mama u Luna parku, enoga tata. Evo mama spremila dete za fotografiju, enoga tata. Ne damo deci da skaču. Ne damo deci da jedu tvrdu, čvrstu hranu. Pa pazite, deo mozga za prijem, za dodir impulse, znači čulo ukusa, dodir hrane, pritisak, to je velika regija mozga. Milijardi impulsa manje šaljamo kad dajemo mekanu hranu. I jezik se ne aktivira, ulazimo u smetnje govorne i imunitete, to je jako važno, jer mozak se razvija od masnih kiselina, to je važno zato trudnoća, ali ovdje je to jako važno. Čvrsta hrana aktivira lučenje pljuvačke, to šta se to nalazi? Imunoglobulina, znači pazite, mikroflora, crevna, sve se aktivira kako treba. Serotonin iz creva, jako puno serotonina ide za razvoj mozga, za rad mozga. Pa zašto dajemo mekanu hranu? Kažu mame da se dete ne zadavi. Ili lakše nam je. Dajemo detetu u video igrice, nema dinamičku akomodaciju, nema finu motoriku, nema govora, nema kretanja, nema socijalizaciju. To su naša deca danas. Znači, upamtite i za pedijatrije, za vi koji radite sa decom, najvažnije do 6. godine da dete bude spretno i okretno, iako može mršavo. Pitala jedna mama, jel to znači da se vide rebra? Može to, ali nemojte da je poskrenju, da ne bi ispalo ja da sam to rekao. Hvala lepo, to je sve za danas.